Moram da zaista izrazim jedno veliko zadovoljstvo i poštovanje prema Radio Staroj Pazovi, koje je evo, tolike godine prvo radio, kako ste rekli, sad radio televizije izveštava. Smatram da je veoma važno i veoma bitno za građane naše opštine, jer to je jedan od najbitnijih medija na našoj opštini, preko koga naravno mi izveštavamo sve ono što je potrebno za građane. Mislim da Radio Stara Pazova zaista objektivno izveštava i zaista jako dobro radi svoj posao i da možda je i primjer što se tiče lokalnih medija kako bi u stvari trebalo se radi. Ja nikada nisam želeo da utičem na Radio Televiziju Stara Pazova onoliko koliko sam ja, kažem, na čelu opštine, zato što smatram da objektivno izveštavanje je jedna obaveza svih medija i smatram da je to Radio Televizija Stara Pazova jako dobro radila. I u kom, kako god, u bilo kom obliku sada, pošto znamo da ide privatizacija i da se menjaju načini kako će da funkcioniše lokalni mediji, smatram da kako god da opština mora i ima obavezu da podrži svoje lokalni mediji, kako god se to sve završilo, zato što bez medija je nemoguće komunicirati sa građanima.